Radnici sektora ekologije i unapređenja životne sredine, gradske čistoće, analizom komaraca sa teritorije Beograda detektovali su prisustvo virusa zapadnog Nila. Pojavljivanje ovog virusa bilo je očekivano za ovo doba godine, naročito zbog činjenice da su komarci poranili ove sezone. Koji su simptomi infekcije izazvane virusom zapadnog Nila? Koliko ozbiljno stanje može da izazove ako se ne prepozna na vreme? I da li je svaki ubod komaraca opasan? O tome razgovaram sa profesorom doktorom Darkom Nožićem. On je infektolog i gost u Rank. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došli. Bolje vas našli. Hoćemo krenemo od toga. Pričali smo ranije kada se pre nekoliko godina i tek pojavila. Šta je to infekcija virusom zapadnog Nila? To je virusna bolest koju prenose komarci. Ona postoji odavno, samo bila vezana za Afriku, recimo u 37. je nastala, posle se preko Azije, Bliskog istoka, proširila na Mediteran i našu zemlju. U našoj zemlji se registruje možda u poslednjih desetak godina. Najgora je, mislim, bila 2013. kada je bio veliki broj obolelih i umrlih, znači negde preko 20, ne znam tačno cifra, ali znam da je bio veliki problem. Znači, prenose ga komarci. A kako? Kako se prenosi? Domaćini su, recimo, ptice. One su to donele, recimo, iz Afrike. A onda komarci ubadaju ptice i onda komarci ubadaju čoveka. U inkubaciji od negde od 3 do 14 dana mogu da nastanu simptomi. Najveći broj, 80%, je asimptomatski. Znači, jednostavno razviju se antitela, nema simptoma. 20% pacijenata razvija simptome koji su nekarakteristični. Znači, temperatura, glavobolja, povraćanje bolovi mišićima, moguća ospa. A, da kažemo, svaki 150 dobija teške simptome, ali to su obično stariji. Mislim, preko 50 godina to nisu stariji. Ovo je... To su u najboljim godinama. To su u najboljim godinama, ali retko kad se, recimo, dešava deci. Ja sam imao veliki broj slučajeva tih meningoencefalitisa, znači upala mozga i upala moždanih ovojnica ili upala, recimo, kičme. I ti bolesnici su najviše ugroženi i tu postoji određena smrtnost. Sad kad ste rekli, nisu baš nešto karakteristični simptomi, dakle mogu da liče na bilo koje oboljenje koje se dešava tokom letnjeg perioda, a na koji, šta mi treba da pratimo? Na šta mi da obratimo pažnju da bi prepoznali da je možda došlo do infekcije virusom zapadnog Nila? Pa to je dosta teško, kažem, nekarakteristično. To možda bude neki ubod komarci, na tom mjestu možda nastane jedna papulica, znači jedno uzdignuće kože. Recimo, to je li ona liči na ubod običnog komarca? Liči na ubod običnog komarca. Znači, ali po drugim simptomima je jako teško. Možda je karakteristično odsustvo respiratorne simptomatologije. Znači, nema ono kijanje, kašljenje, curenje nosa koje je karakteristično za veliki broj respiratornih virusa. Znači, jedna opšta slabost, malaksalost, glavobolja može da bude infekcija virusa zapadnog Nila. Mislim da njih ima svake godine. I koliko ona, profesore, traje? Evo, da bi pomogli da ljudi shvate, da opet ne širimo paniku. Koliko bi ona trebala, koliko traje obična, recimo ta malaksalost, temperatura, a je li ima razlike u trajanju između virusa zapadnog Nila? Nešto malo duže traje. Kod zapadnog Nila? Znači, negde do 7 dana možda traje temperatura, glavobolja. Znači, ako traje temperatura 7 dana, tad se treba javiti. Mislim, treba se javiti, uvek se treba javiti ako traje duže od 3-4 dana, onda je već indikativno da se radi o nečem, uslovno rečeno, neuobičajnom. Ja mislim da je veliki broj ljudi ima antitela prema tome. Znači, veliki broj ljudi u stvari imao da nije ni znao. A onda ljudi kad saznaju misle da je to nešto strašno, ali ne mora to da bude strašno, dosta smo se plašili sa koronom. Ljudi su isprepadani poslednjih godina i po dve inače. Zato i pitam kako da znamo da se radi o nečem drugom. Prvo će potrčati i misli će da je korona. Ne, jeste. Prošle godine niko nije mislio na zapadni Nil. Sve je bilo korona. Sad će verovatno da kaže ovo mi je zapadni Nil i tako. Možda im dođe i lakše u ovoj situaciji da mislim. Pa mislim, možda dođe lakše. Mada je deluje egzotično zapadni Nil, groznica i tako dalje, ali to zaista možda bude i laka bolest, što to najčešće i jeste. Jeste. A da li bi trebalo mi onda da se plašimo svakog uboda komarca? Pa mislim, ne treba se plašiti. Jesu li svi oni opasni? Nisu svi opasni, naravno nisu svi opasni. Kažem, čak i kad ubode taj tigrasti komarac koji nosi virus zapadnog Nila, 80% nema nikakvih simptoma. Možda razvije samo imunitet i antitela. Znači, ne treba se plašiti. Treba se štititi komaraca koliko je moguće izbjegavati mada je to u suštini najvažnije da država preduzme da uništava, kao što su sad počeli, koliko sam shvatio,
sa zemlje, da se komarci uništavaju. Zaprašuju. Da, jer ne može sad, čuo sam da je neko rekao, nemojte ići na reke, nemojte ići, pa gde da ide narod? Pa šta da radimo tokom leta u prestonici, puno je betona na 40 stepeni. Da, beton je u stvari život na splavovima i pored reka, da, pored dve reke i nemojte ići, da. To je definitivno nemoguće. Imamo to bogatstvo od dve reke i sada ne idemo ni na njih. Da, apsolutno. A vi ste rekli, donosi ga ptica, komarac, tu vezu ste nam objasnili, a je li ima nešto što pogoduje sad njihovom razvoju ovde, da se oni odomaće, da ostanu? Pa uvek ima klima toplija, mislim sad i današnji dan je dokaz. Oni vole velike temperature i vlagu. Znači, ova klima sad u Beogradu postaje u neku ruku tropska, mislim sa 38 stepeni 40, tako da ovi uslovi vremenski pogoduju razvoju komaraca. Još ako padne kiša, ako ima vlage, a to se dešava da se smenjuju u stvari, bit će kiša za par dana, onda će opet biti 38-39 stepeni. I to sve njima ide u prilog. I to sve ide njima u prilog. Ljudima se savjetuju da recimo ko ima kuće da nema neke stajaće vodene površine, jer to isto pogoduje u stvari razvoju komaraca. I ukoliko dođe do infekcije, ili ima neke razlike u otpornosti žena i muškaraca? Ko bolje podnosi? Pa mislim, nema neke značajne razlike, iskreno. Mada u principu žene sve bolje podnose sve vrste bolesti, ali ovde sad nije zabeležena neka bitna razlika. Pa posle mi da kažemo da smo jači pol. Da, jeste, samo na papiru. I samo kad se mi hvalimo. Da, naravno. Nema leka za ovu infekciju? Nema, znači specifičnog leka nema. Nema ni vakcine, neke preventivne? Nema ni vakcine, znači daju se oni simptomatski lekovi. A ako čovjek dobije najteže forme, mora da ide u bolnicu i tu se daju lekovi protiv otoka mozga i tako da može čovjeku da se spasi život ako dođe već u tu, da kažem, najgoru fazu sa infekcijom centralnog nervnog sistema. Da, ali se uopšte radi na razvoju vakcine ovoga ili je ovo nekako... Radi se na razvoju svih vakcina, manje ili više. Radi se protiv svih bolesti različitim intenzitetom. Protiv IDS, eto, već 30, ne znam, 35, 40 godina radi vakcina, ali nema i hepatitisa C. Radi se i protiv malarije, protiv svih bolesti se radi, ali kakvi će uspesi biti, ne znam. I posto, prvo, da li treba uopšte da se plašimo, da panečimo? Dosta smo se plašili, ne treba ništa da paničimo. Znači, ne treba da paničimo uopšte. Šta znači sad paničiti, ne ići na reku? Jednostavno, kažem, svaki 150-ti će dobiti tu težu bolest i odnosi se uglavnom na starije kategorije. I koji već imaju neku predisponirajuću bolest, kao i kod svih drugih bolesti, korone, srčani bolesnici, plućni, hronične bolesti, uvek kad dobiju neku virusnu bolest, oni su u većem riziku. Znači, nema mesta panici. Nema mesta panici. I ono što je jako zanimljivo, recimo, do prošle godine, našao sam podatak koji kaže da do prošle 2020. godine, prvi put posle 8 godina, nije zabeležen ni jedan slučaj ove groznice kod ljudi, iako su komarci zaraženi zapadnim Nilom bili prisutni, kako se našlo ovim testiranjem u 11 gradova Srbije. Ima li to neke veze s koronavirusom? Pa može da bude u vezi. Znači, virusi se u suštini postoji neka komplementarnost, u stvari oni žele da osvoje neku teritoriju. Čim ima jedan virus dominira, on potiskuje druge viruse. Znači, vrlo verovatno da ta veza postoji. Mada, iskreno rečeno, sad taj na zapadni Nil se testiraju ljudi tek kad dobiju infekciju centralnog nervnog sistema. Ovako kad dobiju neku temperaturu, ne ide se rutinski na te analize uopšte. Tako da možda je bilo i prošle godine, možda je neki zapadni Nil pripisan koroni. Tako da to čovjek uopšte ne može... Prošle godine ni grip nas... Nije bilo ničeg, bila je samo korona. Da, samo korona. Čak su i druge bolesti vrlo često neopravdano. Sve smo se umirali u koroni. I za kraj... Profesore, osim zaraženog komarca, kako ovaj virus može još da se prenese? Ovo je dominantan put, praktično. A može li, na primjer, transfuzijom s majke na dete? To može da bude, ima transplantacija, ali to su toliko retki. Znači, ima transplantacijom organa, transfuzijama krvi, ali to su toliko sporadični slučajevi da nemaju toliko praktičnog značaja. I do sada smo pričali uglavnom o koroni i pričamo samo o koroni. Koliko ima istine u upozorenjima vaših kolega i Svetske zdravstvene organizacije da nas najveća opasnost i nova epidemija uzrokovana delta sojem o kojoj i mi pričamo posljednjih nekoliko dana očekuje tek na jesen?
Pa mislim, ima realnosti. Mada je sad situacija dosta dobra. Jednostavno, one najugroženije kategorije su praktično imuni, stariji. Znači, treba sad baciti akcenat na populaciju mladih. Ja sad vidim, u ambulante dolaze mladi, to je lakša klinička slika, jednostavno. Ali jako je važno da u stvari se sad, kad je povoljna situacija, da se virusu izbije tlo pod nogama i da jesen se dočeka mirno. Ali treba natjerati mlade da se vakcinišu, što nije baš tako lako. A kako? Kako ih natjerati? Svi kažemo treba ih natjerati, treba ih motivisati, ali nešto konkretne, neke upute nismo dobili. Lično mislim da je bilo to dobro u junu dok su škole radili. Ja mislim da mlade ljude, koliko znam njih, čak ono i da kažem, mrzi da odu negde se vakcinišu, oni ne smaraj s vakcinom i tako. Kad bi neko došao u školu, pa daj ruku ovako i tako, ovo je možda sad kasno za septembar, ali to je najbolji način. I treba ih edukovati da oni, ajde, nisu toliko ugroženi, ali treba da misli na svoje starije. Jer stariji jesu sad zaštićeni, a pitanje je koliko će ovaj sad imunitet da traje. Šta će biti na jesen, na zimu? Ali kod mladih je u dobrom delu izražen taj antivakserski stav. Šta mislite, šta je uticalo da kod mladih se razvije ovako, da se formira ovako mišljenje o vakcinama? Pa dosta je teško reći. Nije samo kod mladih, mislim, ima i antivaksera među starijim i među profesorima nekad, ako čuju nekako. Ima, ali mladi upravo iz tih razloga, iz tih oprečnih informacija odbijaju. A dobro, mladi su po principu buntovni. Uvek žele da bude protiv nečega što se strašno propagira. Sve misle, prosto je sumnjivo zašto je to toliko propagira. I misle da njih neće, jednostavno. Kad dobro, kad ste mladi zdravi, mislite, ne može nam nikad ništa. Da, neće ništa, ali sad, kako sad pobuditi tu odgovornost, teško je reći, mislim. Evo, brojne zemlje su radile stimulacije i motivisale na razne načine. Neki Amerikanci su davali i pare i lutriju za stipendije. Grci daju, pa mi smo davali pare. Je li to dobar način? Je li treba tako da se ide? Ne, treba sad sve plaćati. Ili treba uvesti obavezno vakcinisanje? Jeste li vi za obavezno vakcinisanje? Pa možda ne bi bilo loše. Mada bi tu i dalje bilo u Srbiji sve što se stavi pod obavezno, odmah će nastati dva fronta, opet će nešto da se varniči. Mislim da bi trebalo ovo, kao ako hoće da ide na exit 20 i 30.000 mladi, da moraju da se vakcinišu, da uđu u spotru. Pa i moraju da budu ili testirani. Ili da idu na Partizan zvezda, 40-50.000 ljudi da mogu da uđu u salu, tu treba stroga kontrola. I to je jedan od načina i za klubove i sve te javne manifestacije uz kojih u stvari mladi žive, treba ih indirektno usloviti. Mislim da je to najbolje, da ne bude baš obavezno, nego ako neće se vakcinišeš, onda sedi kući. Eto, otprilike tako. Kako da iskoristimo ovo leto, da jačamo imunitet, eto, ako eventualno dođe do ovog talasa, koji je sad više to po redu četvrti, više ne znam koji je to talasa, koji nam preti delta sojem. Šta sad preko leta da radimo da ojačavamo svoj organizam? Da se imunološki pripremi. Imunitet je nešto što je dala priroda. Čovjek ne može mnogo da podigne imunitet lekovima, mada u suštini se mnogo forsiraju vitamini. Znači, najvažnije što obara imunitet je stres. U stvari, odsustvo stresa je najjača podloga za, u stvari, održavanje, ne jačanje imuniteta. Nego čovjek već ima imunitet, mora da ga održava. Znači, ne sme sad da se plaši ni zapadnog Nila, ni da misli šta će biti sad delta. Već sad prošlo je ovo delta, sad se spominje neki lambda. Znači, čovjek je stalno u stresu. Znači, mora jednostavno da živi normalno, da ima neki svoj godišnji odmor, da spava 6 do 8 sati, da jede normalno i da ne razmišlja o alfa, lambdi, delti, nego da se vakciniše i da jednostavno živi. To je uslov za normalno život. Da ide na more, da ide na reku, na bazen. I tako se održava, ne podiže imunitet. Da radi ono što mu prija. E, da radi ono što mu prija, da. Od uslova da ne ugrožava drugi. Ali da bude umeren. E, da bude umeren, naravno. Hvala vam, profesore. Hvala što ste bili gost ovoga jutra u Ranku. Hvala.